Evo, meni je sad tek došla ova tvoja opomena. E, pa eto vidiš. Tek sad. Bela. Joj, Nema veze. Samanda, što ti me nanosiš probleme. Što? Što ti Pozvao ja za sad? šestu, Banja Luku. Kakve ja te probleme sam nanosila, majke ti? Pa sa tom opomenom. Nisam ja kriva, to si ti kriv. Gdje ti je brajče? Nema ga, Brajče propao. Nemoj tako Ugasio. govoriti. Šta je? Pa to je istina, Samanda. Odim, jesi slobodna, ko ptice na grani. Otkuda nemaš momka? Ja nemam momka već 5 godina. Oj, pa što te neće niko? Pa ni do mene neću niko, ja neću. Koje zgodište? 2004. Naj! A ljudi, jel ovo mogu? O, jel ovo mogu? Tako je, Beredi. Azra, ljubi te, bra. Hvala ti, Beredi, ljudi sam. Stigla je šefica u posljednji čas. U Ljudi, poslednji gru. vidiš ti, pa ne možete biti samo tako. Nisam ja kanta za nabijanje, ja imam ovde svoje džentlmene koje me spašavaju. Vidiš, Beredi. Samanda, sine, stavi pelenu, sad ćeš upisat. Nemoj da ti ja stavljam. Sine, stavi pelenu, upisat ćeš. Ja, ljudi, ma ne, oću kakva ja, ne. Ako ću ići, ja idem u toalet, WC. Samanda, sine, nisi imat kad. Stavi pelenu na vrijeme. Pampers, pelenu, Nema, kupi, stavi. neću, samo ti stavljaj. Veliči su onu tut. Ljudi, imam 3 pobjede, ljudi, ne dajte da mi Savo skine, ljudi, ako ga sada pobjedim, to je to, ljudi, tako da, hajmo ga sada pobjediti. Alo? Evo me u dvoroma. Ja. O, mi vam još pozivamo pasata dvojka. Daj mi tu babu, valjda će mi ga prepisati. A prepisat ćem pasat odmah. Ja. Aj pošalj mi pa ću malo razjasniti. I pošalj mi cijen. Almire, ajde. Ljudi, 4 ruže, 4 ruže, ajmo sada, 4 ruže, 4 osobe, ljudi, help me. Help me, 4 ruže. Azra, Almire, Barbara, ljudi idemo. Vidiš, šalim se. Lilić, Ljudi, Ceca. 3 ruže. Ljudi, 3 ruže, 3 osobe, ajmo brzo. Tamo, hello. Joj, život je robio. Vole me, Savo, ići iz prvog kola. Ceca. Nisam ja sada Ajmo ljudi, ajmo, nek se upiški. Imamo puta dva, sve nam je puta dva. prvog kola. Pa ako se ja upišu, čovječe, Lilić, ide Lilić, Almir. Vidak. Ajmo svi. Ljudi, ajmo ga pobijeti, ljudi, sada. Sad ili nikad. Ceca, Azra. Azra, kraljice, šef, Ili Nino, nikoga. šefice moja. Ne date Azra, vidiš, Azra te čuva. Svi srce za Azru Lilića. Ljudi, help me, jel možemo ljudi da ga pobedimo sada ovu? Kiki! Daj mi Almira, pobedi! Ceca, Saša, Aida. Al me malo iskoristi. Riste, hvala ti Riste, Matijas, hvala što tapiš. Ljudi, ajmo svi jako tako tlajvi šerat, šta je ovo ljudi, kobu, kobu. Joj, sad mi je otpala gledanost zbog ove opomene. Joj, ljudi, još 8 surculenca mi ovih fali.
samo 8 ljudi. Kiki. Siki sing wui. Cosa? Meine Dusche, hello. Lorena. Falco Lorena, sou da peixe. Peça adulta. Ljudi, još 5 minuta, još 5 minuta i ova će opomena isteći. Kiki! Ide kakvim životom, ljudi. Ide kod njega kakvim životom. Pozdrav! Majne duša! Thank you! E, Savo, pobjedila sam i ja tebe sada. Jel jedan, jedan? Nije, nego je 2-0. Za tebe, jel? Aj, pa šta da radimo, idemo dalje onda, vidimo se. Ajde, čao, uživaj. Ja samo da te pozdravim i da ti uljepšam večer. Ama igra je... Češ sa mnom, bolan, to ti je ravno ko da ja krenem biciklom na Rusiju. Nema veze, pa ti si... Ti imaš respekt uvijek. Jel da? Šta ima, Savo, kako si? Ništa, evo me u kamionu sam ovdje. Tako je, vola, nije loše. Pa dobro je. Nešto si mi neurozan. Ona, nisam nervozan, nego... Šta da ti kažem, hoće kiša, neće kiša, baca se, grmi, pa vidite Nije ovo... vas za ovdje. Jez Boga. Ovdje je baš mirno. Savo! Daj! Što zereš koji? O Šta bok je te radi, mene. Savo? Ništa, izbacio tu ispod tebe, igram, aj ti. Evo, izbacujem se sama. Izlazi, nisi mi, ne izlazi. Savo, srce moje. Anja, šta ima? Evo, ništa. Kod tebe? Nema ništa, jesi mi dobro? Evo, dobro je. Mister, Vuk, Srb, Jessica. Šta radiš? Evo ništa. Ni. Ništa, olajmo kamion. Ali. Tapkajte. Ima vrućine. U, jako je toplo, jako. Oj, pa šta kontaš? Ništa, klimu sam upalila, pa ćemo vidjeti. Pa moram da otklima dovoljno.